Produkcijno izuzetno zahtevan film je napravljen sa željom da se ispriča priča o stradanju, žrtvama, herojstvu i pobedi, kažu akteri, i naglašavaju da predstavlja jedan od najznačajnijih umetničkih projekata u godini obeležavanja pobede saveznika u Prvom svetskom ratu. Rad na filmu, ovo mi je prvo za mene predstavlja jednu veliku odgovornost, s obzirom na to o kakvoj temi govorimo, kakve likove ćemo predstaviti publici. Premijera bi trebalo da bude 11. novembra u Sava centru, na dan potpisivanja primirja u Prvom svjetskom ratu. Prikazati veliku temu moguće je samo kroz likove malih ljudi, rečeno je na predstavljanju filma, upravo jednog takvog srpskog seljaka glumi Radovan Vujović, koji kaže da je snimanje bilo neverovatno zahtevno. U svim tim okolnostima koje su komplikovane, kompleksne, gde je mnogo ljudi, mnogo faktora, stotine statista, konji, volovi, kola, gde milijardu, stvar kao jedan veliki puzzle koji treba da se sklopi da bi onda stvar profunkcionisala i snimila se, a svi delovi se kreću sve vreme. Uloga kralja Petra I. poverena je glumcu Lazaru Ristovskom, koji je rekao da je to za njega kruna karijere, jer je od uvek želeo da igra upravo kralja Petra. Rad na filmu mu je značajan jer je, kako kaže, privatna mala pobeda. Dočekao je da mu sin režira prvi veliki film na jako važnu temu sa ciljem podizanja patriotskih osjećanja. Nakon tog projekta Ristovski najavljao je povlačenje. Ja sam sad užasno umoran, kosmički umoran, posle ovako velikog i napornog projekta. I rekao sam to da je ovo sigurno kruna moje karijere, zato što su ovde sklopile mnoge stvari, moje iskustvo od 40 godina rada, moj sin reditelj pravi svoj prvi igrani, dakle, debitantski film. Sklopile su se mnoge stvari koje bi me morale činiti zadovoljnim, a veliki se povlače kad su najbolji. Tako da mislim da će ovo biti možda i moja poslednja uloga. Karte za čarape kralja Petra I. biće u prodaji već od sutra.